Ajde, odite se. Ja, a šta ćemo, moramo se dogovoriti, šta ćemo? Čuj jebema. Ja sam, Adis jebeni. A što ga guta čovjek? Sam najjači, gospodar vremena. Ja si zato što možeš najviše primat koji tvoja mama. Svoju mamu! Ej, a ko kaže da je svoje ma... Nije to tako loše. Bicikleta. Radio sam ga u doba kad nisu postavili čiperi. Krug, evo krug. Svima iza sebe sad. Znači kakve aroci ima. A kad otaš nije. Ajde snimi. To je oba, nema broja. Šta je da... A nisam... Snimaj mali ostro, snimaj. 5. A ko je sve ljepši od njih?